Zdravo, drugari. Jeste li čitali Mali zabavnik? Baš se pitam zašto se zove Mali zabavnik. Zato što je mlađi brat od velikog zabavnika ili zato što je baš zaista mali? Pa ne postoji bolje mesto to saznamo nego redakcija Malog zabavnika. Hajde da vidimo. Kada je počeo da izlazi Mali zabavnik? Mali zabavnik je počeo da izlazi krajem 2010. godine, ali mi zapravo slavimo njegov rođendan 14. januara i računamo da je počeo zvanično da izlazi 2011. Zašto? Zato što je 2010. to što je izašlo bilo nešto što se zove pilot broj. Pilot broj, to znači nešto kao probni broj i on je besplatno podeljen i deci se jako dopao i znači sledeće godine, iako je prošlo samo mesec dana, počeo je da izlazi zvanično. Ko odgovara pisma od čitalaca? Na pisma čitalaca odgovaraju novinari. Najčešće je to naša novinarka Mila Božović, koja je jako dugo u zabavniku. Bila je i urednica Malog zabavnika. Sve zna šta interesuje decu. Jako dobro poznaje i može neka čak i da kaže evo u ovom periodu najčešće su ova pitanja, pa u sledećem neka druga. Ali onako na svako pitanje vrlo ga ozbiljno doživljava, vrlo ga ozbiljno razmatra, traži odgovor i deca mogu da budu sigurna da će od Malog zabavnika da dobiju tačan odgovor i zanimljiv na svoje pitanje. Šta sve može da se pročita u Malom zabavniku? Pa, u Malom zabavniku može da se pročita sve što interesuje decu. I mi imamo te razne rubrike, recimo imamo rubriku koja se bavi prošlošću. Onda imamo rubriku koja se bavi biologijama, tu pišemo o nekim životinjama koje interesuju decu. Pa imamo naučnu rubriku. Mogu također da se pročitaju stripovi, mogu da se pročitaju pitanja koje deca postavljaju i odgovori na njih. Može da se pročita kako je nešto nastalo, to je vrlo često pitanje. Tako da, i može da se pročita čak i neke tako psihološke stvari, neke probleme koje imaju deca ili kako bolje da se uči. Dakle, ja mislim, skoro sve što vam je nekad palo na pamet, može da se pročita u Malom zabavniku. Kojim danom izlaze i štampe? Mali zabavnik izlazi na kioske 1. i 15. u mesecu, ali iz štampe on zapravo izlazi malo ranije. I onda on nama stigne u redakciju i mi to zovemo zabavnik iz budućnosti, pošto na njemu piše to recimo šta je sledeće će da izađe, ne znam, 1. juna recimo ili 1. septembra, zavisi kad čitamo, a mi ga dobijamo nekoliko dana ranije. I onda ponekad čak i deca kad dođu u redakciju, mi im dajemo te zabavnike iz budućnosti. Po čemu se razlikuje Mali od velikog zabavnika? Prva očigledna razlika između Malog i velikog zabavnika jeste u tome što Mali zabavnik ne izlazi svake nedelje, nego dva puta mesečno, 1. i 15. A druga razlika je što je Mali zabavnik kao mlađi brat Politikinog zabavnika. I on pokriva svu iskroz malu decu, čim nauče da čitaju, ili čak i neka pre toga, ako imaju stariju braću ili sestre, onda ona gledaju slike, gledaju crteže. I Mali zabavnik je to potpuno nekako prilagođen deci. Sve što pokriva su teme koje interesuju decu, koje su potpuno za njih. I negde do kraja, recimo, osnovne škole, mi, kao što u osnovnoj školi se sve prođe, ali je za malu decu, tako Mali zabavnik ima sve pripremljeno baš za taj uzrast. Najviše vole deca? To najviše zavisi od dece. Razne deca vole razne rubrike, ali primetili smo recimo kad god smo pitali čitaoce da se njima jako dopada rubrika poznate face. To je recimo jedan deo gde mi pišemo tekstove o poznatim glumcima i pevačima. Sad neki takođe vole sportsku rubriku, a deca vrlo često mnogo vole stripove. Tako da to zavisi od dece, ali to su koje sam pobirala neke onako baš omiljene. Šta pitaju deca? Deca pitaju najrazličitija pitanja, ali sa
nekoliko, sad skoro više od decenije godine iskustva, mi smo nekako ta pitanja u tri grupe podelili. I imamo tri rubrike za dečija pitanja. Prva rubrika je hitna pošta i to su onako pitanja nešto što djecu interesuje ili kad će neka nova epizoda neke serije ili tako nešto iz svakodnevnog života ili nešto iz kulture, to filmovi, igre, knjige. A onda imamo i rubriku Pitam se, pitam. I to su onako pitanja koje su malo više naučna, koje imaju veze sa prirodom, sa tim kako je nešto nastalo. I posljednja rubrika, da ti šapnem, tu deca pitaju neke stvari koje njih muče. Dakle, ako imaju neke probleme s drugarima, ako su se nekim posvađali, ako roditelji nešto neće da im ispune neku želju, ili ako imaju tremu, ako se nečega plaše. Dakle, sve nešto, neke vrste pomoći ili utehe koje bi mogao zabavnik da im pruži, to ide u rubriku da ti šapnem. Otkrili smo da je mali politikin zabavnik namijenjen za djecu od 6 do 10 godina. I dok se zabavljate čitajući ga, možete naučiti svašta nešto korisno što će vam biti veoma potrebno i u školi. Pa uživajte zato u ovim veselim stranicama. Doviđenja, do sljedećeg susreta.